Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Jelena Obućina. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada u našem top programu vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobro reče, dobro reče. Bane, hvala za ovaj gromoglasni aplauz, brate. Oj, aplauz, prvi talas aplauza, snimatelji, drugi talas, bend kad završi, znaš. To je to. Dobro reče svima, večeras nemamo vesti sporta nikakve. Tako? Dobro. Tako, imamo mi to, znaš, to što smo ušli u finale ABA lige, to nije neka vest. Biće vest kad osvojimo, ako osvojimo. Tako? Čuvako. Tako da krećemo od toga da se u Beogradu vakcinisao čuveni italijanski playboy Gianluca Vacchi. Bar nije anti-Vacchi. Je se zvalo neviđeno pažnje. Da, što. Gledamo horoskop. Ne znam kakav je mi horoskop za ovu nedelju, ali evo da pogledate. Horoskop. Bik. Posao. Niste se ovoliko radovali vikendu još od prošlog petka. Zdravlje. Ugojili ste se 15 kg zbog uloge, a onda ste se setili da niste glumac. Ljubav. Najčešća rečenica u braku je, gde ovo stoji? Blizanci. Posao. Ponedeljkom vam treba duplo više vremena da ništa ne uradite nego drugim danima. Zdravlje. Bili ste u pekari i jedino što imaju bez masti i šećera su salvete. Ljubav. Ili ste u dobrim odnosima sa bivšom ili ste normalni. Da. Američki profesor Daniel Server. Raspad BiH je moguć. Tebra nek promene server. Da. Lekar, ovo je fore za Baneta, znaš. Ovo nisu ni 5-2, nego drugo 1. Znaš. Lekar koji je lečio na Valjnog u Sibiru nestao u šumi. Izgleda da imao neku nenajavljenu vizitu. Jeste, kako nestaju ti lekari u Rusiji? Jeste pravili to? Ovo što je pravio vakcinu, buć. Ovo što je lečio na Valjnog, buć. Da. Pametnom dosta. Mladići u crnim košuljama u Vukovaru uzvikivali ubij Srbina i na dan pobede nad fašizmom. Ili kako ga ti mladići zovu dan iz X-a u X sa fašizmom. Obnavlja se priroda oko Černobilja. U blizini elektrane snimljeni konji koji prkose radijaciji. Konji kažu da će obnoviti sve sa svojih 10 prstiju. Eki... Veliki naslov u novinama, Milo nije svoj. Verovatno mu se i to vodi na nekoga od rođaka. Ben Affleck i Jennifer Lopez se mire posle 17 godina i svi se pitaju koja je pozadina ove priče. Njena pozadina, brate, 100%. 100%. Izvini, Anče, ako je... Ali ne znam šta ti misliš, recimo... Pa evo, pitam te kao ženo, pošto znam sigurno šta svi mi ostali mislimo. Zanima me, da li smo on the same page po pitanju njene pozadine. I uopšte izgleda, zaista žena prava lepotica. U Indiji se ljudi štite od korone tako što se mažu kravljom balegom. Ako ništa drugo, dobro je za distancu. To je... Zanimljive činjenice. Retko ko zna ko je sada prvi potpredsednik vlade, a ne tako davno, to je bila najmoćnija funkcija u državi. Dva lekara koja su lečila na Valjnog su umrla u kratkom razmaku, a treći je samo nestao, jer treća sreća.
Pustiti Ljotićevsku koračnicu na obeležavanju dana pobede nad fašizmom je kao na terapiji lečenja od alkoholizma puštati Sipajte mi još jedan viski. Ovo što piše ovde bi Sloba Georgijev bez problema pročitao u programu Uživo. Niko neće hteti da gostuje sa Vukom Jeremićem u emisijama jer propituje lektiru. Molim vas, šta ste vi čitali od ovih pisaca? Majke mi, pa ne, zamisli, ideš s njim u emisiju i se ispreznojavaš, čovječe, ko zna šta možete pitati. Realno, ko je od nas šta čitao, 4-5 knjiga i to je to. A? I sad on tu svoju frustraciju što je čitao ceo život hoće da... Šalim se. Šalim se. Pa ne, ali realno, već. Zamisli, ideš kao na Utisak nedelje i razmišljaš, s kim sam, s Vukom Jeremićem. Daj da vidim šta je, znaš. Uvek ima vadilice, nego šapice nije setio. Mogu samo da kaže, ja sam išao u sportsku gimnaziju. Tu se zna da ništa nisi čito i to je to. Zakonom zabraniti rad nedeljom. Tad je porodica na okupu. A i Bane mora se okupavati. U slučaju ujeda zmije mesto treba cediti i cediti sve do pojave krvi. Znači isto kao pirotski konobar i pomoranđu kad prave džus. Pa treba izvučeš 3 dece od 1 pomoranđa. Komunalna policija počela da ljudima koji prave veliku buku oduzima opremu tokom seksa, što je jako opasno ako sam za u foru, a jesam. Idemo dalje. Ostavi. Jedna devojka dobila 6 doza Pfizerove vakcine odjednom. Revakcina za 7 godina. Ovdje je jedan sad lep trenutak da podržimo naše kolegu. Bane, imaš neke knjige? Vodi računa, propitivat ćete da li si čitao. Daj meni jednu, a ostalu podeli ovde ljudima. Dakle, za one koji nisu čitali lektiru u srednjoj školi, jedno fino štivo, moj kolega sa sport kluba Saša Ozmo napisao je knjigu Sportsko novinarstvo. Veoma zanimljiva knjiga, puna saveta za sve koji žele da postanu sportski novinari. Mi imamo svoje primjerke, a vi knjigu poručite na sajtu Jež izdavaštva ili je potražite u knjižarama. Saša, by the way, čestitam. A mi gledamo Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 14. maj 2031. godine. Vlada Srbije i Fudbalski savez Srbije usvojili su zakon da na svim utakmicama Ling Long Vučići i Super lige sve 11 terci izvodi isključivo predsjednik Vučić. Svako ko dođe da posmatra utakmicu na kojoj predsjednik šutira penal, dobiće 3000 dinara. Nastavlja se pobuna freelancera protiv naplate poreza. Vođa protesta freelancera Luka Kebara kaže da nije fair što hoće da mu oporezuju online časove kineskog koje drži Kinezima do 8 godina. Televizija Happy promenila ime u Happy Palma. Promena imena je logičan sled jer se celokupna programska šema odavno svodi na to da Dragan Marković Palma naručuje neke pesme i obskurno mrda rukama. Georgijev Slobodan Boda nakon punih 10 godina van serijskih napora konačno je uspeo da pročita vesti sa promptera bez jedne greške. Nažalost, kamere još nisu bile uključene. Završeni pregovori opozicije za nastup na izborima 2021. godine. O svojoj odluci izvestili su direktora Skupštine Srbije Luku Kebaru, koji im je dao grupnu propusnicu za obilazak zgrade Skupštine Srbije, u kojoj se od ukidanja parlamenta nalaze bazen i tezge. Gledali ste vesti koje će biti. Zamisli za 3 godine kad se ovo sve bude dešavalo, pa kad krenu da vade ljudi. Kao vi su rekli, ne znam. Upao na žurku i ubio 6 ljudi zato što nije bio pozvan. Zato mi Perišića uvek zovemo na žurke. Uvek! Sremska Mitrovica dobija specifično groblje. Groblje dinčinih šala koje nisu ušli u emisiju. Ovde leži šala o čoveku drvo. Đole Đogani prevario ženu sa drugaricom koja mu je bila kao rođena sestra. Znači, bilo je za očekivati. Jovana Jeremić izjavila, muškarci nenormalno reaguju na mene, što se kaže prikladno. Ovo je ona što je pustiš i odmah voziš dalje kao...
preizvesnog vremena arheolozi su pronašli dnevnik Aleksandra Vučića koji je on pisao kad imao 7 godina. Tokom noći neopaženo Aleksandar Perišić ukrao je ovaj dnevnik iz Narodnog muzeja i doneo ga nama, te mi svakog petka objavljujemo delove iz dnevnika našeg predsednika dok je bio mali i to zovemo Dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, danas smo igrali fudbal i postigao sam gol iz 11 terca. Šutirao sam levo, iako je golman očekivao da ću da naginjem ka desno. Ta varka uvek upali. Moj drugar Toma je sa tribina uzviknuo: pa nemoj da me je***. I učiteljica ga je kaznila. Tako da od sada sedim u klupi sa Acom Šapićem. Dobar jaca, samo što za razliku od mene ne zna geografiju. A ni književnost mu nije jača strana, pogotovo Šekspir. Sve u svemu, stalno neki problemi. Predsednik Vučić je poručio svakom budućem Hitleru, Beograd će reći ne. Zna on, on je već gubio na izborima za gradonačelnika. Aleksandar Vulin je rekao, marihuana u Srbiji neće biti legalizovana dok je Vučić predsednik. Pa, brate, posebno ni ne treba. Mislim, realno. A? Misliš da uvek treba? A, pa, dobro, da, ti to sve gledaš iz tvog ugla, mora se duva, mora se duva. Uga, sam imao jedno dobro, ali ne smem, stvarno. Ministar Aleksandar Vulin kaže kriminal u padu, jer mnogi zbog obaveza u vlasti ne stižu da se posvete. Aleksandar Šapić je izjavio, ne vidim Vesića u svom timu. Ne brini, osjetit ćeš ga. Dobro, mi svake nedelje analiziramo šta je radio, gdje je bio naš predsednik i onda to sve spakujemo u jedan mali žurnal i onda to pokušamo da vam prikažemo uz jedan komentar koji treba da vam govori o tome koliko mi njega volimo, koliko ga poštujemo i koliko mu želimo zaista sve najbolje, najbolje, kako u privatnom životu, tako posebno u njegovoj profesionalnoj karijeri. Šta god to bilo. Žurnal. Predsednik Vučić je u Ubu pucao penal i dao gol. Sada je rezultat Vučić Srbija 7-0. Aleksandar Vučić je rekao, svakom sledećem Hitleru reći ćemo ne. Tako je, predsedniče, ne treba nam novi Hitler. Predsednik Srbije je ocenio da postoje tri problema sa kojima se danas suočava Srbija i srpski narod. Reci nam, predsedniče, koja su to druga dva? Da. U svakom slučaju, život koji živimo, najlepše i najbolje boje novinari i sada rubrika posvećena njima, Biser nedelje. Često u ovoj rubrici naglašavamo ne samo ono što novinari pisali, a što nije okej, nego i kada prenose tuđe izjave koje nisu okej, novinar uvek treba da ima odgovornost da budalaštine ne objavljuje ukoliko ne želi da mu neko kaže da objavljuje budalaštine. Idemo na mesto broj 3. Imaćemo praktično jedan grad, Beograd i Novi Sad će se spojiti. It's not gonna happen. Znači, ovde to ministar Momirović, on je tu imao priču, kad oni urade prugu, ima se spoje Beograd, Novi Sad u jedan veliki grad i da budu megapolis i ne znam ono, ne znam ono. I ja vas pitam samo šta ćemo s Inđijom, brate? Recimo, šta ćemo s Inđijom? Inđijom Pazovom, ne znam, to će dobiti valjda status Žarkova železnika. Nemam pojma kako to ide. Dakle, nemojte lupetati gluposti, ko Boga vas molim. Na mesto broj 2, redovan član rubrike Biser nedelje, dnevna novina Informer, sa svojim neverovatnim osjećajem i za žene, i za život, i za publiku, i za ljude koji ih kupuju i čitaju, za narod srpski pre svega. Taj istančani osjećaj koji se zove zabole nas, ne zavisi nam život od toga kako tretiramo građane. Mesto broj 2. Kuci pošla s krmeljive oči, ajde što se spotakla i skršila, ali zašto je samo u gaćicama? Oj, da, a? Ovo je nevratan tekst u nekoj devojci koja se saplela i pala. I niti znam zašto je ta njena priča u novinama, posebno nema smisla ovaj naslov.
Mislim, stvarno nema smisla. Međutim, je ovo mesto broj jedan. Sve što bih imao da kažem o mestu broj jedan, mogu da kažem tek kada ga vidimo. Pogledajmo mesto broj jedan. I sad, razmišljao sam nešto, recimo, ja sam bio četvrti razred osnovne škole 1984. godine. Da nam je neko došao iz budućnosti i pustio nam 84. godine celom odeljenju snimak ove akademije povodom Dana pobede nad fašizmom, bukvalno bi nam eksplodirale lobanje svima koji sedimo tog trenutka u odeljenju. Do ove nesrećne akademije i ovog nesrećnog igrokaza ne znam kako je došlo. Kapiram da je to ova ekipa koja završava škole po Sava centrima i ovaj... ili ih ne završava uopšte, samo dobije papire. Kapiram da je takav istoričar koji je tvrdio da one koračnice nisu fašističke, da su nastale pre Drugog svjetskog rata od nekog pesnika gde nigde ne možeš da nađeš da je on to pisao i tako dalje. Kapiram da bi se Draža okrenuo u grobu kad bi čuo da se Ljotićeve pesme pevaju kao deo njegovog pokreta. Kapiram da se Tito već izobrata dobro do sad za njega, on je naviko. Kapiram da četnicima uopšte nije okej što je Draža zajedno s Titom. Kapiram da partizanima nije okej što je Tito zajedno sa Dražom. I kapiram da je ovo možda najbolji dokaz koliko je ovo društvo otišlo u vražiju mater po svim važnim pitanjima i pre svega po tome što vlast ne osjeća nikakvu odgovornost kada priređuje jedan ovakav događaj kako će ga prikazati. Ni prema svojim građanima, ni prema žrtvama Drugog svjetskog rata i sa jedne i sa druge strane. Ne osjećaju nikakvu odgovornost prema istini i čak imaju i istoričare koji su spremni da izađu na televiziju i da vas lažu da se desilo nešto što nije ili da se nije desilo nešto što jeste. Ja mislim da je krajnje vreme, ono, mada sam ovo rekao još 20 puta, da je krajnje vreme da stanemo sa ovom sa sobstvenom istorijom i sa pravljenjem ovsene kaše u glavama mladih ljudi, posebno naše dece, koja kad prođe još 15 godina pojma neće imati na kojoj smo strani mi bili u Drugom svjetskom ratu, da li smo antifašisti, da li smo fašisti, da li smo na ovoj ili na onoj strani građanskog rata i ko smo uopšte mi Srbi i da li mi uopšte više znamo ko smo, šta smo i posebno je važno da li uopšte znamo gde idemo. Molim vas kao Boga, bar istoričari ne treba da budu partijski istoričari, nego prosto naučnici koji će nam zaista govoriti istinu šta se dešavalo. Okej, Boris Tadić je rehabilitovao, izjednačio dva pokreta, ali to ne znači da vi sada treba da idete i da... Okej? Hvala svima. Večeras imam sjajnu gošću, moja draga koleginica, tako reći boginja informativnog programa, Jelena Obućina, za 3 sekunde, ovde! Vreme za moju večerašnju gošću, neću da vam oduzimam mnogo pažnje, jer sad svi čekate da ona uđe i počne svoju priču, tako da, Jelena Obućina! Ćao, dobro večer, dobrodošla. Ćao, dobro večer, hvala ti što si me pozvao. Pa vidi, ti kažem, to sam htio odmah da razjasnimo na početku. Znaš, ovde ljudi dolaze iz dva razloga. Jedan je kad imaju nešto da najave, a drugi je ako su dovoljno veliki da se ispriča njihova životna priča. Ti si oba uslova ispunila odavno, ali evo sad se otvorilo ovo da malo predstavimo tebe ljudima, da ljudi vide ko si ti, da ti nisi samo neka mašina koja perfektno izgovara tekst za razliku od tvog šefa, nego da prosto... da se krije jedna divna osoba iza svega toga, bar je to bila moja procena, pa sam onda rešio da vidimo večeras da li je tako. Tako da dobrodošli. Hvala ti lepo što si me pozvao. Da, ja sam jedna potpuno divna osoba, vi ćete se večeras u to uveriti. Hteo sam da...
Palo mi na pamet da se bližimo tu nekoj prvoj godišnjici Newsmax Adria i najavljivali smo to u ovoj emisiji kad je počinjalo i sad već možemo da pričamo o svemu tome sa malo više informacija i tim nekim iskustvom onoga što smo videli. Definitivno su se tvoji nastupi tu izdvojili kao nešto o čemu se priča već to veče, a pogotovo sutradan. Ta jedna kategorija tog komentara koji ste uveli je nešto što mi... Ne mogu da kažem, nikada nismo videli, ali baš dugo, dugo nismo videli na našim televizijama, a nikada nismo videli potpuno tako slobodan komentar. Tako je. Kako su tvoji utisci posle ovih prvih godinu dana i kako se osjećaš po pitanju svega toga? Verujem, ti nije bilo svejedno kada je počinjao. Naravno da mi nije bilo svejedno. Pre toga sam ja imala neku pauzu, nisam dugo radila vesti. Ležala si na infektivnom odeljenju na RTS-u, ako se ne varam. Tako je. Ležala sam na infektivnom odeljenju na RTS-u i na tom odeljenju je malo ljudi dolazilo. Još manje njih se, dakle, raspitivalo kako sam. Ali hoću da ti kažem, ja sam izuzetno, ne ja, nego čitava naša ekipa je zadovoljna. Mislim da smo uradili dobar posao. Gotovo godinu dana je prošlo. Napravili smo ozbiljan prodor u veoma disperzivnu publiku. Dakle, ja sam pre nekoliko dana sedela u Valjevu kod mog prijatelja koji je slavio rođendan svom detetu, nije važno, i tu je njegov otac i tu je njegova rođaka. Dakle, ona ima 21 godinu i studentkinja je medicinskog fakulteta, on je čovjek odavno već u penziji. I oni gledaju pregled dana... Diplometar ste imali. Tako je. I onda ja vidim da to sve stvarno dopire, a imamo i te delove gde to dopire do pijace, do naroda. Znači, ljudi razumeju ono što im govorimo i ja mislim da je to vrlo važno, da smo mi rasteretili jezik, jer ta suoparna informativa je verovatno ono što im... Ako se ja dobro sjećam, tada kada smo najavljivali, vi ste rekli da to jeste vaš plan, samo u tom trenutku niko od nas nije znao da li ćete uspeti da ga ostvarite. Tako je, nismo ni mi. Na taj način. Pa pretpostavljam da ste veoma zadovoljni što ste uspeli. Ja mogu ti kažem da onako iz mog nekog ugla zaista dobri su komentari i zaista ljudi u onome što vi radite vide najmanje neke obojenosti, bilo kakve. Ideja jeste bila da se napravi narodski informativni program koji će biti istinit. Tako je. Nažalost, mi delimo sudbinu ovog kanala, N1 i svega, dakle, iz SBB grupe, da smo vrlo često isključeni iz onih koji su odgovorni, koji bi trebalo da nam daju nekakve odgovore, ali ponekad se čak i to dogodi i to je dobro. Da, vi ste imali nekoliko slučajeva tih što je zaista bilo divno, jer recimo ja ne mogu da dobijem nikoga koga zovem. Uvek, mislim, u stvari vama kažu da ne, a meni uopšte ne odgovaraju na pozive, a ni ostalima. I kod nas je to, znaš kako je to, ti imaš ljude sa kojima komuniciraš koji neće da dođe u program. Da. Ali normalno komuniciraju sa tobom i objašnjavaju ti da oni ne mogu da dođe u program, jer je to njima, tako je, odluka centrale, stranke, nije važno, predsednika, koga god. Imaš ljude koji posle određenog vremena kažu, evo, na primjer, ja sam spreman. Znači, ili je nešto popustilo u toj tenziji, ili je rešeno da bi se sad to njima isplatilo, šta god. Tako je. Tako da smo mi imali Vladimira Đukanovića, bila je Gordana Čomić, bila je ministarka Tanja Matić. Imali smo, dakle, nekih ljudi koji predstavljaju vlast u programu. Ja bih jako volila da ih imeš. Spomenula si neke stvari koje sam ja pripremio da vidimo, pa onda predlažem da sad pogledamo Đuku, a poslije ćemo i pijacu da vidimo. Ali da prvo vidimo Đuku, jer se ja tu divim nečemu što si uradila. Ajde. A mi 3 meseca u Skupštini slušamo Dragan Đilas 619 miliona. Ja vas pitam, postoji li neka prijava zašto se taj čovjek ne uhapsi? Jel ovo viteški? Šta je to? Jel ovo viteški? Da napišete sa žaljenjem, istraživanja pokazuju korona neće srušiti Vučića. Jel vam je krivo? Gde piše sa žaljenjem? Pazite, jel vam krivo što... Gde piše sa žaljenjem? Jel vam krivo što korona neće srušiti Vučića? Gde piše sa žaljenjem pošto lažete u živom programu? Zašto meni ovo nešto sad nije, mislim, ja Đuku stvarno poznajem dugi niz godina pre nego što je on postao što je postao i pre nego što sam ja postao što sam postao, ali dakle nije Đuka tema. Tema je sam čin gde je gomila naših kolega u ovakvim situacijama da čuje laž i da ne reaguje na to. Da, ili gomila naših kolega, a neke od naših kolega su mi rekli, pa možda nije trebalo da kažeš lažete u živom programu, nego je trebalo da ne govorite ne. Jer to je najbitnije. Tako je. Tako znači da ti sad taj ublažiš. Ali oni ne bi rekli ne govorite neistinu, ni to se ne daži. Pa moguće da bi i to bio njihov izbor, tako je. Jednostavno, mene je Đuka, kako da kažem, prvo Đuka je imao tu jedan, mi smo dugo pregovarali s njim da dođe,
I tu je interesantno što je on uradio sledeću stvar. Svakoga koga je sreo od novinara sa Newsmaxa, prethodnih dana, pre nego što će doći, on je govorio, ja ne želim da idem kod Obućine, ona je... Pritom, Đuka je u politici 20 godina. I naravno, on se folira, ali on zna da će to stići do mene. Ja dolazim, on je već sat i po vremena tu. Šeta po studiju i kaže, ja da sam znao da si ti, ja ne bi pristao. Znači, to je jedna fora u kojoj on tebe zapravo želi da malo da prebaci pritisak na tvoju stranu ili da te omekša ili da šta god da uradi. Ja mislim da je taj intervju bio pristojan. Dakle, Đuka je normalno sve vreme odgovarao na neka pitanja. Meni je žao što je... Nažalost, ta forma intervjua od 12 minuta ne daje ti dovoljno prostora niti da uđeš u dubinu, niti da zagrebeš, recimo, jednu temu i da samo to... Ja to organski ne podnosim. Ali to je forma. Ne, dobro, naravno. I sad ti hoćeš, pošto ja znam da imam Đuku sad, ne znam da ću ga imati kasnije, ali ja ne stižem da ga pitam za baklje. Znači, ja to sebi ne mogu da oprostim. Pa ne možeš u 12 minuta stigneš... Pa ko ću da ti kažem, ne stižem da ga pitam za 1000 stvari koje bi ga pitala, ali on, naravno, kao i svi, oni dolaze sa tim pripremljenim nečim odštampanim i ja to vidim prvi put i izgovara naglas čovek dok sedim, sa žaljenjem se konstatuje. Ja mu kažem, gde se sa žaljenjem konstatuje? Jer je vrlo logično, naravno, ti vidiš svojim očima da čovek zloupotrebljava, da to ne piše i da on zloupotrebljava. I ja mislim da je to ispravan način i da jedino tako mi njih možemo u retkim prilikama kad oni na to pristanu, da upristojimo ili da im objasnimo da ne može baš sve da prođe. Ja bih rekao da, čini mi se bar, da i ako se neko pojavljuje na ovoj drugoj strani, prvo treba primetiti ono što radi Ljubica Gojgić na Radio Televiziji Vojvodine, ozbiljan novinarski spektakl, ozbiljna demonstracija sile novinarske discipline, znanja, umeća, šta god hoćeš, i lepa kolekcija gostiju gde dolaze ljudi ipak da razgovaraju sa njom, tako da bih Ljubicu stavio kao jednu posebnu kategoriju, ovo se ne odnosi na nju. Ovo sve ostalo je, imaš 2-3 čoveka koji imaju hrabrosti da dođu na neki drugi medij i da uđu u ovu raspravu, ali mi se čini sad, pogotovo kada si mi ispričala ovo, da oni ipak imaju ozbiljnu taktiku pre nego što dođu tu. Ništa nije slučajno. Jer oni dolaze, ako pogledaš sada, ovaj pritisak o kom si ti pričao, plus dolaze toliko retko, da je, ja sad recimo, kad bi trebao da razgovaraš sa Vučićem, ti ne znaš odakle da počneš. Kako, imaš 97 pitanja koje bi ga pitao. Ma ti ne znaš odakle da počneš. Bukvalno. Drugo, oni su toliko, kako da kažem, meni je strašno žao što je naša vlast rešila da izopšti nepripremljena pitanja. Da. I to govori puno o njenom karakteru. Normalno. Dakle, i mi smo sada u poziciji u kojoj, meni je relativno skoro neki novinar sa Nove S pitao šta bi ti prvo pitala Vučića. Ja kažem, vidi, nemam pojma što bi ga prvo pitala, moram da vidim koji je to dan kad bi on eventualno pristao, šta se desilo juče. On ne bi spavala tu noć. On ne bi spavala 5 dana. Ma naravno. I drugo, morala bi da imam neke savjetnike za te brojke, toponime i sve ostalo što predsjednik zna, a normalan, običan čovek ne može da pohvata, ne može da nauči. Hoću ti kažem, meni je žao što su oni izabrali taj put, a ispostavlja se naravno da svaki put kad odaberu ovaj, tu može i obavezno se prokliza. I Ljubica Gojgić, koju si ti pomenuo malo pre, je imala odličan intervju sa Gordanom Čovićem. Da. I ja mislim da je moj direktor, koga si također pomenuo, vrlo lepo objasnio problem, suštinu problema u Utisku nedelje sa Gordanom Čomić. Dakle, i sa svim tim što ceo taj, kako da kažem, zaokret predstavlja za obične ljude koji gledaju televiziju i nekome veruju. I žele da konačno neko počne da im govori ono što stvarno jeste. Jer im je više dosta da im se priča jedno, a ispostavlja se da su tu neki političari koji po 20 godina pričaju jedno. A onda u 21. vidi, hop! 30 godina priča. Tako, i ova priča odjednom sad neku drugu priču, jednako ubedljivo kao i ovu koju priča 20 godina i šta, nikom ništa. Tako da nekako se nadam da će se to promeniti, premda nisam sigurna da to može biti u mandatu ove vlasti. Ja nisam veliki optimista po tom pitanju, zato što ako analiziraš ovu mašinu za mlevenje mesa koja melje novinare, ti tu nemaš nikakve šanse, ja ti kažem. Znači, ti možeš malo nešto da se uhvatiš za kamen. Ti si tu gotovo eventualno da ti objave da je tvoj DNK na toj mašini. Tako je, da, i to je. Nema tu kraja, znaš, to je nekako... Ja sam ovih dana došao da spoznajete, gde mogu da kažem da me to mnogo sekira, ali bojim se da ovako podeljeno društvo nije dobro ni za koga, ni za jednu, ni za drugu stranu. Znaš, da prosto...
nekako se stiče utisak da novinari moraju da se svrstaju, a znam da većina nas ne bi uopšte želela da se svrstava. Mi se svrstavamo na stranu normalnog društva, ne, tako je, a ne političku stranu ovo ili ono. Tako je, ali šta se tu zapravo događa u paralelno? Dakle, o tom podeljenom društvu, o realnom problemu koji ti registruješ, nebitno je na pijaci, na televiziji, u svom realnom životu, govore ljudi koji rade na ovim medijima, koji su okarakterisani kao, nebitno je, Šolakovi, plaćenici, ovi oni, šta god. Pudlicići. Dakle, ti novinari govore o podeljenom društvu. Novinari koji rade u medijima koji su bliski vlastima, oni govore o objektivnosti. Oni govore o tome da smo mi ostrašćeni. Oni govore o tome da mi imamo nekakvu agendu. Ovog saopštenja UNS-a, kada si ti napustila to udruženje, što inače, htio sam da iskoristim ovu priliku, da ti kažem da je jedan veoma častan potez i da si osvojila simpatije mnogih ljudi koji možda do tada nisu znali ko si, šta si ili bili sigurni, ali mislim da je to jedan od najčastnijih poteza u poslednjih nekoliko godina koje je neko povukao. Kako si doživjela to? Sigurno se ti nije bilo svejedno. Ne, sad ću da ti kažem. Dakle, ja sam u UNS-u bila vrlo kratko i bila sam, recimo, od perioda kad sam dobila sam neku nagradu za uređivanje trećeg dnevnika od UNS-a, a potom sam odmah izabrana u toj upravni odbor. I recimo, ja sam tamo na tim sastancima bila 3-4 puta ukupno. Kada se pojavljuje taj problem, ne samo problem sa našom kućom, nego taj problem da UNS bira za šta će da se oglasi, ja naravno registrujem problem, mislim da mu znam i koren, odlično, znam mu i pozadinu, ali prešavam da ništa tu ne radim, jer inače nisam angažovana. U trenutku kada kreće taj obračun sa N1, sa Šolakom i tako dalje, ja shvatam da ja jednostavno nemam razloga više tu da budem, da to nije mesto za mene, ne upuštajući se tako je preterano sad u to, jesu li ovi objavili, nisu ovi objavili i tako dalje. Ja pišem jedan mail, vrlo kratak, na jednom interni mail UNS-a. I nemam predstavu da će to Vlada Radomirović istog trenutka izabrati da objavi. Nemam također predstavu da će to postati vest dana, da će se vrteti krol na N1. Tata me zove, Jelena, sine, šta si uradila? Zašto si to? Šta se dešava? Znači, on ne može sad to da sve shvati. Dakle, ja sam čak i Vladi, ja mislim da sam mu to rekla, ili ako nisam, evo idealne prilike. Dakle, bilo bi poštenije da sam ja znala da će to biti objavljeno, možda bi sročilo duviše rečenica. Možda bi to bilo oštrije, tako je, možda bi to bio jedan kratak uvod. Ovako je to samo bilo srećno na putu koji ste izabrali, tako i doviđenja. Istupam iz svega. Opet si me vratila na te uvode, a nisam te tu pitao sve što sam hteo. Da li je istina da to iz Amerike direktno stiže Šolaku i onda ti on samo prosledi da ti... Da. Misliš, da li Šolaku stižu moji uvodi ili da li mi Šolak diktira uvode? Pa jedno i drugo, ja sam čuo da pola stiže iz Amerike njemu, on ti samo prosledi, a drugu polinu diktira direktno. E, ne. Ja iz dobro informisanih izvora znam da Šolak dobija te uvode koje ljudi dele. I to je stvarno mnogo dobro. Prvo da razmislimo jednu stvar. Ono što ljude najviše interesuje, radio sam mini anketu među svojim ortacima. Ko piše te uvode? Ko tebi piše tvoj uvod? Ja. Ostalima, da li imate nešto što pišete svi zajedno? Znaš kako, evo ovako. Dakle, u 98% slučajeva uvode koje u danima kad ja radim, ja pišem te uvode. Oni su najbolji kada mi sednemo nas 5-6 i razgovaramo na različite teme. I onda, ne znam, Sloba dobaci nešto, Nemanja dobaci nešto ili Jelena, nije važno ko je tog dana tu u ekipi i ja to na kraju pišem. Nemanja Vranković, dakle, u redu je poremeno ime i prezime kolege. On i Sloba Georgijev najčešće pišu uvode kada radi Goran Dimitrijević. Ali to je, ja mislim, manje važno. Znači, više je važno da ljudi registruju... Ovo sad zadovoljavamo one sitne, znači. Sitne, da, dobro, dobro, dobro. Uvode pišem ja. Ali je mnogo važno da ljudi registruju šta se tu u stvari kaže. Mi registrujemo neki problem, damo nekakav svoj stav. Taj komentar, kao što znaš, puno puta je bio zloupotrebljen. To je vrlo nezgodna jedna forma. Forma koja te stavlja u... Forma koja te vrlo često kod kolega stavlja u kategoriju da si ili ostrašćen, ili si, kako da kažem, obojen, ili si bezobrazan, ili si šta god da si, šta god da oni zamisle. Ali je, ja verujem, to je vrlo izuzetno teška forma i za to treba da imaš...
treba imaš dovoljno i naravno i znanja i iskustva i svega. Skoro mi je neko rekao kao, razgovarao sam sa Filip Švara. Ima neku školu i došli su mu studenti i on kaže, jelo, svi hoće da budu ti. Ne mogu da im objasnim da ti već radiš 15 godina. Da pre toga stoji nešto. Da to ne izlazi tek tako, sad ti sela, danas došla, prvi put na televiziju radila. Što je također jedna poražavajuća stvar i to hoću da priznam kod tebe večeras. Dakle, ja sam 15 godina radila na RTS-u, a imam osjećaj ponekad da ljudi kao da sada tek shvataju kao, ko je ova žena i otkud ona i šta ona priča i ona postoji. Ja mislim da nisi daleko od istine i da to jeste strašno, ali ja ne mislim da je do tebe, ja mislim da je do RTS-a. Ne, ne, naravno, i o tome i govorim. I generalno do televizija s nacionalnim frekvencijama. Tako je, i to je strašno. Ovdje, znaš, treba ljudi da budu svjesni da si ti neko koji je završio Fakultet političkih nauka, novinarstvo i ko se bavi novinarstvom dugi niz godina u najvećim redakcijama i šta ja znam, to ćemo sve posle da zakačimo, ali pre toga, ima jedna stvar koju čini mi se da ljudi ne znaju, ja nisam znao i onda kada sam saznao, odlepio sam, to je tvoje prvo pojavljivanje koje nije bilo na malim ekranima, nego na velikim, ako se ne varam. Tako je. Ako si ti saglasan da mi vidimo to tvoje prvo pojavljivanje, imam sva što te šali sa ali, da mi je spektakl potpuno. Prekini petku! Stop sa muzikom! Šta radi u predsjednik? Sluši, budalo! Šta to radite, špoko? Pa jeste li čoravi? Da ustavite tu budalu! Dosta kad skažem! Okej. Ovo dete koje recite, to si ti, ili tako? Jesam, da. Kako došlo do toga i zašto niko to ne zna? Da, ali mnogo je... Drago mi je što ovo imaš. Mnogo je lepa ta priča. Dakle, Božidar Nikolić, reditelj, pokojni, nažalost. Inače, da, on je preminuo danas, na dan kada mi ovo snimamo. Snimamo, tako je, tako je. Oni su ovaj segment filma snimali u selu pored Valjeva. Selo se zove Rajković i u nekom trenutku su došli u osnovne škole. Trebala su im djeca iz Hora, tako je. I sad ja sam jedno dete iz Hora, oni nama kažu da ćemo mi da snimamo film i da će oni nama to da plaćaju. Pazi, mi za to dobijamo honorar. I svakoga dana... Dobro, stara vremena. Tako je, mi svako... Ali to su vremena velike inflacije. I menjanja nula, znači, bukvalno u danu, dnevno. I tog dana kada ja zapravo dobijem ovu ulogu, a to želim da ti ispišem jer je interesantna priča, koja govori zapravo o jednoj dečijem osjećaju za pravdu i za to kako to treba u životu da funkcioniše, ja kasnim na snimanje, stižem u deo Valjeva koji se zove Gradac i stopiram. Jer je autobus otišao. Na hiljadu načina možemo da razgovaramo o ovom. Znam se dete danas da stopi. Znači, na svu sreću staje moj komšija, odveze me do Rajkovića i ja dolazim i shvatam da će neko iz ekipe dobiti veliku ulogu. A da to nisam ja. Pa čekaj, kako je to moguće? Dok se ta deca tu preslišavaju neke... Ja sve vreme idem i pitam... Ja sam naučila pesmicu i sve vreme idem i pitam... Jer, pazi, ja imam 9 godina. Idem i pitam ko je glavni na ovom filmu. Ja, naravno, ne znam ništa o tome kako izgleda ta raspodela, ko je reditelj, ko su scenaristi, ko je tako, kako tu, kakvu funkciju ima. I oni meni kažu, ovaj sedi čovjek tamo s dugom kosom i ja, kod Bože Nikolića, dobar dan, dobar dan. Ja sam Jelena Obuća, ja sam... I posredi je velika nepravda. Kaže on, čovjek, sine, o čemu se radi, šta je bilo. I sad ja njemu iznosim problem. Da sam ja zakasnila, da su tu neki ljudi već dobili tu veliku ulogu i da to nije u redu, da je on trebalo nas sve da čuje i da onda izabere ko je najbolji taj da bude. Gleda me Bože, vjerojatno to bilo bi jako simpatično i kaže, recituj, ja sad krećem. Znam, inače, recitaciju znam i danas. Celu na pamet. Hiljadu srca danas u jednom srcu kliče najlepše reči za nas. Živeo predsjedniče. Ovo ćemo promo da stavimo. Može. I, dakle, ja recimo imam kao glasnije, ja glasnije. I on kaže, ti ćeš i neće niko drugi. Pa sad, drugi trenutak loma. Ja sam njemu kaže, nemojte, molim vas, ja nisam zato došla. Ja sam došla da svi vi svima date priliku. A on meni kaže, ti si pitala ko je glavni na ovom filmu. Ja sam glavni na ovom filmu, a to znači da ćeš ti recitovati, idi reci učiteljici. I to tako i bude. Inače smo dobijali honorare, to sam ti pomenula, za taj film. A moj tata je u to vreme se strašno žalio kako on nema novca za kosačicu za travu. Bravo. I ja dobijem neki honorar recimo od 273 miliona, jedne, ili miliona, nije važno. I prođem pored neke radnje, dođem kući sa tim honorarom, dam mu i kažem,
evo ti, idi kupi kosačicu za travu. Ja nemam ni za točkić, ali ja njemu dajem. Ja nemam pojma, ne mogu da napravim tu, tu proceru. Dobro, ali kapiram da je on... Da si mu rastopila srce tim gestom, a? Kako nisam. Pogotovo tih godina. Kako nisam, pa da. Kako je, pa da. Kako si onda kasnije, obično bi svako u takvoj situaciji izabrao glumu kao nešto čime želi da se bavi, mm-hmm. a ti si ipak htela to novinarstvo, počela si kao klinka da radiš na radiju, tu ako se ne varam si isto bila plaćena, dobila si sanduk sladoleda kao honorar. Jesam upravo, jel? Dakle, mi smo počeli da radimo nekoliko... Radio Patak, koji danas postoji u Valjevu, dobra jedna radijska stanica, je, oni su imali jedan dobar program i rešili su da klince koji su zainteresovani uključaju da mi sami pravimo neki program. Naravno, to nije bilo plaćeno. I u jednom trenutku je taj Branko Antonić rekao da će on sad sve nas da časti jer mi već radimo, na primjer, dve godine. Dve godine postoji taj program. Mi smo tu osmislili kviz, znači opšta kultura, javljaju se slušaoci, odgovaraju na pitanja. Sve to imalo muzika. Imalo nekog smisla za decu tih godina. Tako je, za decu tih godina je bilo dosta interesantno i lepo. I on reši da nas časti da mi pojedemo sladoled u nebitno poznate valjevskoj poslastičnici. Reci ko je što? Mi odemo i ubijemo račun da se on čovjek stideo posle toga i smo mi došli i pojeli sve što smo mogli, nas šest. I onda je rekao, više nikad nećete, čak ni to nećete. Čekaj, napravio barter onda da se reklamira poslastičnica? Nije. Nije. Ali postoji još uvijek ta poslastičnica? Ja ovo nisam sigurna. Sad ne bih smela to da se... Reci kako se zvala, da zašto, ako si ostala dužna koju kuglu sladoleda da vratim ja... Ne, nisam, nemoj, ja ću da platim. To je interesantno, ne ostajem dužna nikome. Stvarno? Da. Dobro, mislim, to je negdje, ja to i očekujem, iskreno da kažem, od osobe kao što si ti. Nego reci ti meni, da li sada, na primjer, imaš za sladoled ili bi možda htjela neku povišicu ili nešto, jer ja mogu to da ti završim. Ne, ja bi, samo da ti kažem, ja bi jako volila da... Ja inače mislim da to što ti radiš, to ne radi niko u Srbiji, nema taj, kako da kažem... Ti si čovjek koji je jednostavno u ovom poslu uspeo da ima iza sebe jedan ozbiljan tim i ozbiljnu ekipu ljudi sa kojima radi. To je na nivou nekakve nezavisne produkcije. To je nezavisna produkcija. I to vjerovatno svaki čovjek koji uđe u nekom trenutku shvati da je to jedini put ka ozbiljnom novcu. Da. Tako da ako možda završiš tu povišicu, ti namigni, a... Sada ti kažem nešto, ova spika je sada bila takva da ću da dobijem poziv i reći će mi dodaj ti obućini. Od tvog dela, iz tvog džepa. Što tebe neće puno odštetiti, što pa ne znam kako treba da se doda, znaš, ali iskreno ti kažem, pa ako treba puno, onda ne mogu. Ma de, ne možeš. Ako treba mnogo da se doda, to će Demanja onda, ja stvarno ne mogu da... To Demanja. Ali ako hoćeš da se priključiš scenarističkom timu, možemo da razgovaramo o tom. Razgovarat ćemo posle. Mislim, radi se malo. A plaća se dobro. Plaća se korektno i uvek je na vreme. Nema cenzure, to mi je najvažnije. Cenzure nema sigurno. Samo da ti kažem. Ja mislim da je to, zapravo sad bez svake šale, najveći uspeh našeg grada ovde. Da ti za sve svoje vreme nikada niko nije pozvao rekao ovo sme, ovo ne sme, ovo reci, ovo nemoj reći, ovo je... I tu... Ja moram da ti kažem da sam ja prvih... Cijelu tu prvu sezonu gde još nismo bili kao televizija, sad nismo bili programsku šemu, bili smo Olja i ja i to je to. Ja sam bio potpuno zbunjen. Da, ja sam bio potpuno zbunjen, kao šest mjeseci sam tu, još mi niko nije zvao da mi kaže zašto si ovo rekao, nemoj ovo da kažeš, nemoj da... Znaš, zaista sam bio ono, i dan danas, evo prošle dve i po godine, nekako, znaš, pitaš se da li uopšte iko i gleda to što ti... Mislim, od ovih naših, ne mislim na publiku, znaš, ali nekako... Da, gleda, sigurno, da. Pa ne, dobro, ali hoću da ti kažem da je... Ili pošalju klipove ovdje. Izuzetno, to je jedna izuzetna stvar. Rad ovdje na taj način, i to sad ne važi samo za nas, to važi za sve ljude koji su ovoj firme, ako sam ja dobro razumeo. Nigde nisam video da je neko nešto kao potišten ili sputan ili šta već. Ali da nekako da se hvalimo firmu... Pa kao, znaš, uglavnom ako te se sete na dan bezbednosti, dajte ženi povišicu da ne moram ja. Imaš jedan talent koji malo ljudi zna da posjeduješ, a to je pevanje. I ako se ne varam, mnogi su pokušavali da te nagovore da pevaš javno. Na neki način, eto, sticam nekih okolnosti, da li zbog ove povišice ili šta li, ja sam uspeo. Čekaj. Jesam vam rekao da dobijate novog člana? Re, šalim se. Pa dobro, ja se pripremam stvarno sad bez šale. Trudim se da se spremim, imam ljude koji mi pomožu. Znam za pevanje. Pristala si da otpevaš nešto večeras. Ja sam bio
ozbiljno ganut što si pristala i ozbiljno uzbuđen što ćemo imati priliku to da čujemo. Mislim da ovo zaista ozbiljno ekskluziva. Ono. Ipak sam ja iz zabavnog programa. E, a znaš kako, moja dilema je bila sledeća. Dakle, mene je Žika, dok sam radila na RTS-u, nebrojeno puta zvao u jutarnji program. Mi smo imali te kao proslave nove godine i tako dalje. E, imaju i onda tamo imaju još uvijek, da. I onda tamo kad se ponešto se i popije i tako, onda sam ja u par navrata nešto pevala. Ja inače ne pevam loše, znači ne pevam najbolje, ali ne pevam loše i volim da pevam. Ove, i onda me Žika nekoliko puta zvao i meni to stvarno bilo, kako da kažem, ja pokušavam da napravim... Zapravo da postavim jasnu granicu između onoga što sam ja privatno i onoga što je za televiziju i za ljude i to mi bude nekako neprijatno. Ja sam naravno Žiku otkačila. Ovaj, ali mi je ovo bilo interesantno zašto sam dobila priliku. Kod Žike bi to moralo da bude neki narodnjak, ono, dvojka. A ovo je jedna od mojih omiljenih pesama i nadam se da nisam potpuno razočarala. Mi ćemo čuti, sada idemo na reklame i čućemo ti kako pevaš Josipu Lisac. To je nešto, o jednoj mladosti. O jednoj mladosti, da. Ono možda tko zna... Tako. Sloba jednom kako treba pročita. Nemoj više. Možemo poslati Slobu pre nego što kreneš da pročita. Nego šta? Samo ti kažem, Sloba je vrlo požrtvovan i uleće, znači da nas menja kad god može, iako mu to nije ovaj, radna obaveza. Ja sam inače, ljudi možda ne znaju, gajim neke neobjašnjive simpatije prema gospodinu Georgijevu. Izgleda ja gotim svakog Georgijeva koga poznajem. To je neka bolest, ja ne znam kako to znači. Tako da ne bude neke zabune, ali i dalje mislim da može neko bolji da vas menja. Kad se zauzeti. Ostanite sa nama i nakon reklama imate sada retku priliku da čujete Jelenu Bućinu kako peva pesmu O jednoj mladosti Josipe Lisac. Vratite se. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. U istom danu se potrefi da dobijem i otkaz i posao. Zapravo, meni Božić daje otkaz, a ja njemu dajem čokoladu. Sve se dešava na moj rođendan. Shvatam da ja sa Oliverom ne mogu da radim. Ne iz tog razloga što imam nešto protiv žene, nego ona ima nerealne zahteve. I Tijani se javi i kaže ko je ovoj maloj dao da ona sutradan analizira izbor. Ko je taj, a da nisam ja? I šta ima ona da analizira? Što se ne bavi cvećem? Ljudi umiru, gledamo one slike iz Italije, gledamo sve. A ja sedim kući i čuvam dete. Okej, sve je u redu, volim dete, treba da ga čuvam, ali nekako volim je posao i treba to da radim tad. Šta on radi u Beogradu? Dakle, Beograd je mesto koje je od presudnog značaja da ga zadrži. Naravno. Gde se realno najviše ljulja. Čistim, kuvam, kad stignem. Ja. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Tiče u gnezdu kad vidi da mama donosi glistu. Jedna mladost, jedan cvijet nade raste tiho u srcu tvom. Drugi za te ovaj svijet grade s malo prave istine u tom. Pričaju ti priče te i svaka ima svoj sretan kraj. Šućuju da taj svijet krade baš tvog sunca sjaj. Tko zna, možda na me čeka neki drugi svijet.
Dotakli smo se bili toga kako je počelo ta tvoja priča sa novinarstvom, taj klinički radio. Kada si i kako odlučila da upišeš Fakultet političkih nauka i zašto? Da li zbog tog iskustva na radiju ili je postojao neko zbog koga si želela da budeš novinar? Nije postojao niko zbog koga sam želela da budem novinar, ali sam iz nekog razloga znala da sam talentovana za pisanje. Moj tata je, recimo, ima izdatu jednu zbirku priča koja je čak nagrađivana. Davno je to bilo, verovatno godinu dve nakon što sam se ja rodila. I, inspirisala si ga. Da. I nekako sam znala da ja to želim. Sad nije to bilo... Ja stvarno nisam spadala u one ljude koji kao ja sam... Imala sam to iskustvo sa radija, imala sam malo nešto iskustva sa Radio Valjeva. Već na prvoj godini fakulteta sam otišla da pišem za Valjevski Napred. Dakle, nešto mi je to delovalo da ću ja uvela. Kako je Fakultet tada izgledao i da li uopšte imaš neku informaciju koliko je danas različito odnosno na to vreme i da li je različito uopšte? Nemam. Jer vi ste tada išli da radite, ako se ne varam, i tokom studija, ipak na malo ozbiljnija mesta nego što je to danas slučaj. Ja recimo poznam nekoliko studenta koji kao idu da se kale u redakcije tabloida, da pišu o golim nogama. Znaš kako, ne znam kako to sad funkcioniše. Kad smo mi bili studenti, ti si imao slobodan izbor. Dakle, mogao si da odeš gde želiš. I ja sam, sticam okolnosti, otišla na 92-ku. To verujem takođe da malo ljudi zna da si ti otišla... Zapravo počela da radi na 92-ku. I nisi primljena? Ne, naprotiv. Nas je bilo 30 u toj grupi, 33 čini mi se, koji su došli. Tako je, a oni su rekli da će primiti dvoje ili troje najboljih. Možeš li da zamisliš 30 ljudi koji se glože oko toga da dobiju... U vreme kad je B92 bio... U vreme kad je B92 ozbiljna institucija. Bio B92. Tako je. I mi sad svi radimo, ali... Šta ja primećujem? Ja primećujem, pritom B92 ima jedan italijanski restoran na spratu. Mene to sve košta, ja sam student, proizvodim neki program. Vidim ja tu da ja to umem, da ću ja to znati da mogu. Ali RTS na spratu ima jedan jeftiniji restoran. Ja u tom trenutku to ne znam. Dakle, to je interesantna priča, zato što ja u istom danu dobijem otkaz na 92-ci i posao na RTS. A ko ti dao otkaz, da li se sećaš? Sećam se, da. Jel ta osoba radi danas? Da, otkaz mi daje Igor Božić, izvršni producent N1, tako je. Naravno, ja tu informaciju kao i svaki pristojan novinar dobijam ranije. Ja znam dan ranije da ću dobiti otkaz sutra, ali jednako tako dan ranije ja znam da ću dobiti posao na RTS-u. Ako budem obavila dobar razgovor sa Oljom Jovićević. I ja zapravo odlazim prvo da radim upitniku na RTS-u i istom danu se potrefi da dobijem i otkaz i posao. Zapravo, meni Božić daje otkaz, a ja njemu dajem čokoladu. Sve se dešava na moj rođendan. Dakle, fantazija. Dobro, čekaj malo da kažem samo Božić te zvao posle na N1, ili tako? Božić me zvao nekoliko puta posle toga. Ne misli ljudi da postoji neka krv između vas? Ne. Posle toga je on shvatio da je silno pogrešio, ali već je bilo kasno. Ti odlaziš da radiš kod Oliverija Jovićević, kako je to tada izgledalo za tebe? Uvijek me zanimalo kada mlad čovek neiskusan dođe, znaš, ne znam, danas, ranije dolazili su studenti dok su smeli dolaze na moje snimanja i ja posle odem kući i razmišljam kako li ovoj deci ovo izgleda. Izgleda, da. Znaš kako, ti odeš sa 92-ke, ja u tom trenutku, ja sam recimo druga, treća godina fakulteta. Ne spadam uopšte u zagrižene novinare koji shvataju političke relacije, situaciju. To je vrlo važno da kažem ljudima. Znači, mi su svi novinari već sa 15 godina znali sve o svemu. Dakle, nemam pojma. I dolazim na RTS gde mi je samo jasno da će tu biti neki ozbiljan posao, ozbiljan rejting. Kod žene koja već drugo radi politiku, krećem tu, sad probam da se snađem. Međutim, vrlo brzo, naravno, to kada dovoljno si pametan, kad si rođen za nešto, ti vrlo brzo shvatiš kako to funkcioniše. I ja posle nešto, čini mi se nešto kraće od godinu dana, zapravo jedne sezone, shvatam da ja sa Oliverom ne mogu da radim. Ne iz tog razloga što imam nešto protiv žene, nego ona ima nerealne zahteve koje je nemoguće ispuniti. Znači, tipa da u nedelju traži da u utorak zakažeš Noama Čomskog da gostuje. I sad ja, ali ja znam da ti pokušaš da dobiješ Noama Čomskog već mesecima. 8 meseci. Ili tako? Da, 8 meseci, da. Da, i to je, ali dobro, to zapravo nije bio razlog našeg razlaska, ali je bio poslednji povod. I ja dajem otkaz upitniku u trenutku kad ne znam uopšte da ću ja da ostanem na RTS-u. Nemam nikakvu ponudu, nemam ništa, ali samo znam da ja
Ne mogu to, to nije za mene i da ja jednostavno ne treba to da radim. Treba radim podučujemo samo namera nam nije da pričamo loše o Oliveroviću. Ne, naravno. Ja moram, naravno. Vidi. Naravno. Ma, ne ja na svakih 7 minuta ne moram kažem. Moram da. Neki disclaimer da opravim. I onda odlazim u Šta radite bre, koji u to vreme uređuje Nataša Mihajlović. To je bilo vrlo zanimljivo. I jako danas je, dobra emisija. Danas je, to mi je uvijek bilo interesantno emisija. Kako je moguće da na jednoj takvoj televiziji postoji i nešto kao što je Šta radite bre. Kao da niko ne gleda šta se dešava tamo i onda su ljudi tu malo... Znači, to je dakle, Tijanićev koncept u kojem on smišlja kako da sve ono što... Ne sme ovamo... Ne mora da ne sme, nego nije mu baš da bude za drugi tjednik. Dobro, da ne pravi problem tamo gdje mu problem ne treba. Da se pusti sve od svih stranaka i da može da ima jednu onako simpatičku muzičku pozadinu. I mi ništa nismo rekli, vi ste rekli i to je to. Tako je. I to bude Šta radite bre. I zapravo je ona u toj formi postavila dugi niz godina. Ja mislim da tek sad ne znam da li sad postoji. Postoji. Ja ne gledam. Slabo gledam televiziju, inače. Ne gledam naravno ciljeno stvari koje hoću. Izgubila se ta oštrica, kao i sve ostalo, naravno. Da, da. Ali je interesantno, zato što ja u Šta radite bre ima jednu zakucanu formu, to su zapravo čitanja saopštenja, praktično koje ti poklapaš slikom. Ali ja sa tom Natašom Mihajlović dogovaram da radim priloge, televizijske priloge. Ja ne mogu, mene to ne zanima da ja sad čitam saopštenja. I ona žena meni kaže, nema problema. Dogodi se izbori Toma Nikolić, Boris Tadić. Ti komentarišeš? Boris Tadić dobija sa recimo 200.000 glasova. Razlika, ne mogu se setim sad to tačno. Tesno je bilo. Tesno, potpuno. I ja radim analizu ko je dobio izbore. Ali uradim tako da analitičare za koje znam da su bliski vlasti, postavim u poziciju da govore kako Tadić je realno izgubio. Mislim, on jeste dobio, ali realno izgubio. Šta to znači ta pobjeda? Mnogo je tesno, a ove druge je obrnuto. I Tijanić se javi i kaže... Ko je ovoj maloj dao da ona sutradan analizira izbore? Znači, ko je taj, a da nisam ja? I šta ima ona da analizira? Što se ne bavi cvećem? Što se ne bavi zabranom šetanja pasa oko hrama Svetog Save? I sutra neka dođe da radi u drugi dnevnik. I tako se to završava. Dobro, da, on ima taj nevjerovatan stil. Da tako jeste, kažem. Ali dobro, i njuh da oseti da nešto tu, ja bih rekla da je nešto... Mislim da, iskreno ti kažem, ali bojim se sada da ne bude... Nećemo da pričamo ti. Mislim da što se tiče njegovog njuha, ja ću se držati samo njuha. Mislim da to nije viđeno nikada pre i skoro nikada posle njega. On je zaista imao nevjerovatnu mogućnost da proceni ko je kvalitetan i ko može da ide visoko i koga je on izabrao, taj je išao visoko. I umeo je da napravi karijere i umeo je... Naravno, ali sad to već naš malo tu umešana politika moć, drži ne di levo desno. Naravno. Ja hoću da se fokusiram samo na taj njegov osjećaj da prepozna ko je taj koji može visoko, tu je zaista bio bez greške. Radila si dnevnik, ni tu sad kao nije sve išlo nešto kao podmazano, iako si dobila nagradu za to kako si radila Dnevnik 3, nekako uvek je bilo nezadovoljnih. I sada dolazimo do toga kako je vreme koje je prolazilo i okolnosti u društvu, da se vratimo na priču o mlevenju, kako jednu po jednu karijeru ubacuju u vir i onda niko ne zna šta će se desi. Kada si ti prvi put primetila da ideš u taj slivnik kroz koji smo svi prošli na kraju, ali... Nema to... Ti kad radiš u nekom sistemu, ti odlično znaš gde su tu ograničenja, ima li ih ili ih nema. I znaš... Ne znaš što sam te ovo pitao, izvini što prekidam. Da, da. Pitam te zato što, kako se meni čini, pošto ja mnogo gledam televiziju jer moram, ljudi koji se bave ovim čim se bavim ja su nesrećni jer moraju da gledaju mnogo televiziju. Nigde niko, ili bar retko se desi, da neko stvarno konkretno objasni kako to izgleda. I onda sam ja došao do nekog zaključka da je nemoguće da smo svi glupi da se to desilo neprimetno. Mora da kada si analizirao i vratio se u prošlost, da si se setio da je to bio taj dan, kada ti možda nisi prepoznao, ali da je to bio dan da se to desilo, da je krenula niz brica. Jer ja tačno znam kada je počela moja, pa me interesuje. Ne, ja znam kada je počela moja. Ne, šta je prevršilo čašu, to znam. To znam, kako si prepoznala da stvari nisu, da više ne može se izdrži? To me zanima. Kako sam prepoznala da stvari ne mogu da se izdržati, to je drugi par rukava i to se dešava za vreme COVID-a. Ja sam već završila Srećim dnevnikom, snimila dva dokumentarca i tako dalje. Tu možemo da vratimo priču na infektivno odeljenje, ja to sam slučajno rekao, to je jedna kancelarija u kojoj sede nepodobni na RTS-u. Ne, to je bila moja kancelarija, ja sam se šalila da ja sedim na infektivnom odeljenju. Niko ne dolazi. Niko ne dolazi. A ti, pošto je to sad već dugo već to traje, ti počinješ
ozbiljno da sumnjaš u svaki svoj kvalitet, počinješ ozbiljno da sumnjaš. I to jeste, taj sistem je napravljen tako da te ubaci... Da poljulja samopouzdanje. Da te poljulja samopouzdanje, da te ubaci u nekom trenutku jednu potpunu dozu nesigurnosti. Da ne znaš šta, da li čemu vrediš. Tako da, kad sam ja shvatila da ja ne želim više da radim na RTS-u, to je trenutak kad se dešava COVID zapravo i kad ja shvatam da neću biti angažovana ni na koji način u temi koja u tom trenutku izgleda ipak da je najveća do tog trenutka mog života. Kasnije će se utvoriti da i jeste realno. Da, vidi, ima dugi život, Ivanović, imamo još... Nemoj ko Boga te molim, znači, daj nekoj ko... Znaš šta će da bude, da bude. Da, ali možete ti kažem, u jednom trenutku stvarno to izgleda toliko dramatično, strašno, ljudi umiru, gledamo one slike iz Italije, gledamo sve, a ja sedim kući i čuvam dete. Okej, sve je u redu, volim dete, treba da ga čuvam, ali nekako volim je posao i treba to da radim tad. Ali shvatam da ja neću biti na taj način angažovana i tad se javlja Sloba Georgijev sa ponudom koja se ne odbija. Ali ne u finansijskom smislu nego. Ne, i u finansijskom, nemoj tako. I uglavnom, tad shvatam to. A na RTS-u, iako ja ne bih volila mnogo da pričamo, znaš, imamo na onako... Ne, nemoj, da, mislim, nije to bila namera. Obišem dečku i njegove buduće ribi, sve. No, ne samo to, nego, znaš kako ja to gledam. Sve su to neki bunari iz kojih smo pili vodu i sad... Tako je. Ne možeš da pljuješ u bunari iz kojih si pio vodu, bez obzira na sve. Ja nikada nisam pobegao od toga. Nema ni razloga, ali treba da se... Ako ti kažem, treba biti pošteno meri da registruješ probleme koji nadilaze tvoj lični problem. Tako je. Znači, da li je meni prijalo nešto što se na RTS-u dešavalo je jedan par rukava. Drugi par rukava je šta to znači za ovo društvo. Absolutno, znaš, kada je RTS u pitanju, mislim da svako ima pravo da ga komentariše jer ga svi finansiramo. Tako je. I ako svi finansiramo nešto, imamo pravo da kažemo šta o tome mislimo. Što se tiče televizije sa nacionalnim frekvencijama, to je malo drugačija situacija, ali ne mnogo. I, na primjer, recimo, ja po pitanju prve... Ja ne znam da sam nikad ništa ružno rekao o toj televiziji, posebno u periodu kada sam bio tamo ni danas. Malo se porugam nečemu što je ispod standarda koje smo postavili, ali znaš, ja to uvek gledam kao svoju kuću, mislim, ono, gde sam se rodio, pa me neko izbacio. Znaš, nije bitno, sam sam otišao u svet, pa mi neko sad šara po zidovima. Pojasno, dete, ostalo, stavilo se. Ja sam sam otišao u svet, a neko mi sad šara po zidovima i skida slike i tako dalje. Izbacuju tvoje slike. Ali, suštinski, znaš, nema zle krvi. Mislim da negde, ja mislim kad prođe određeno vreme u karijeri, neke godine, imaš prosto pravo da kažeš nešto o tom poslu, kome si sve dao ili koji je tebi sve dao ili u kome si... Tako da iz tog ugla ovo komentarišemo. Da ne treba ulaziti u detalje ili u prepričavanje razgovora ili u takve stvari koje su nepotrebne i zapravo ništa ni ne znači. Ti si dosta lepo definisala probleme RTS-a u posljednjih godina dana i da kažem u tim nekim nastupima, pa volio bih da sad i eto nekako ukratko ponoviš, znači bez ikakve zle krvi, onako objektivno i razumno, šta je problem RTS-a, šta je problem nacionalnih frekvencija, šta je problem novinarstva po tvom mišljenju? Problem RTS-a je... Po mom mišljenju je način finansiranja. Dakle, ja ne držim nikakvu utapiju na istinu. To je moj utisak i mislim da dokle god vlada jedan deo finansira, dotle je važi ona stara da nema besplatnog ručka. Dakle, ko ti dao novac, želi da na izvestan način ima nekakvu kontrolu, da nešto tu uradi, osim Šolaka. Znači, svi drugi. Ali ne, bez šale. Znači, to je kod RTS-a vrlo kompleksno. Dakle, vlast daje jedan deo, građani daju drugi deo, treći deo ide iz marketinga. Postoje ljudi koji mnogo bolje se razumiju te cifre, procente, da li je to ispravno, nije ispravno itd. Ali, recimo, HRT je imao procenat naplate svoje pretplate 98%. I mi smo stalno govorili na RTS-u kao, evo kako je HRT, HRT je bolji. HRT je bolji, a ti kad pogledaš... Znaš što vi niste gledali drugu jednu anketu u kojoj, recimo, informativni program. Informativni program HRT-a nije najgledaniji, ali mu se najviše veruje. I to je ključ. Tako je. Dakle, dokle god građani veruju svom javnom servisu, na nekom nivou koji je razuman u današnje vreme, oni će ga plaćati i neće dovoditi u pitanje uopšte. Mislim, sad sticam okolnosti, ja tamo živim 3 mjeseca u godini i imam priliku da gledam hrvatske televizije mnogo. Kada je bila izborna noć poslednjih izbora u Hrvatskoj, ja sam bio jako tužan kako to izgleda na HRT-u, a kako to izgleda na RTS-u. Prosto to poverenje koje građani imaju u taj javni servis omogućuje taj visok procenat finansiranja. I to je problem u Srbiji, po mom mišljenju. Tako je. Pa to je...
I meni je užasno žao što u periodu kada, malo prepomenuti Tijanić, je mogao to da uradi, RTS nije imao ozbiljnu kampanju da objasni ljudima zašto je važno da oni imaju svoj javni servis i da ga plaćaju. I zašto on ne može da bude jeftin? On može da bude 200 dinara. Znači, ti hoćeš proverenu informaciju, hoćeš da veruješ tom izvoru, hoćeš da to sve neke pare košta. I ajde da se onda dogovorimo. Znači, hajde da svi plaćamo i da znamo šta ćemo tu čuti i da to ne bude... Da, ali tu moramo da budemo svjesni jedne veoma važne stvari da bez 1000 otkaza na RTS-u to ne može se izvede. Ovo sad ja ne govorim... Da, to je druga sad. Ne, ozbiljno ti kažem. Znači, to je prosto, to je matematika koju svi znaju i niko nikada nije imao ni hrabrosti ni volje da to uradi. Verovatno lupam sad sutra ja kad bi došao, verovatno ne, isto ne bih mogao da... Ali sad da ti kažem, što ne... Ostali ljudi bez posla, ali bez toga se to neće popraviti. Ja mislim da u trenutku kad ja dolazim na RTS, RTS ima spoiler čak oko recimo 5.500 zaposlenih. Znači, u trenutku kad dolazim. U trenutku kad odlazim ima, recimo, 3.000 nešto. Znači, ipak je nekakav socijalni program. Problem je što on ne može da ima, da bi to sve bilo kako treba, on ne bi smeo da ima više od 1.000, 1.200 maks. A sad ima 2.500. Ja ne znam te cifre. Moguće je. Imaš realne probleme, RTS drži na plati Big Band, drži na plati, ne znam, Narodni orkestar, drži na plati, ima zakupe nekih studija, ima 40 vozača u voznom parku, ima 100 automobila i tako dalje i tako dalje. Znači, nije to tako jednostavno da ne misli ljudi da sam ja kao sa strane, mislim kao la la la. Ali tu ima 3-4 problema koji moraju se rešavaju istovremeno. Da bi se došlo, i na kraju ostaje taj moral kao večita tema i večito pitanje. I koja je, kao i svaki put u životu, individualna i od toga i zavisi kako se ti... Tako je, kako se ti ponašaš i kako se postavljaš i tako dalje. A što se novinarstva tiče, ja mislim da smo mi dosadili Bogu, Ocu i narodu o priči o novinarstvu, jer samo mi novinari pričamo, ja, ovo ne valja, ovo fali, ovo... Nisam mislio da pričaš šta... Znaš kako, uopšte nisam mislio da pričaš šta ne valja, jer ja mislim da svi znamo šta ne valja. Mene više zanima kako da prestane da ne valja i za one koje baš interesuje mogu se baviti time zašto je počelo da ne valja, ali to je sad već manje važno jer je to i za nas. Da li ti se čini da... Počelo je da ne valja davno, to mi se čini... To znamo, kažete da se ne vraćamo, znači ono kad se ljudi razilaze, pa kao ti si meni pre 11 godina rekla, nećemo budemo u tom fazonu. Mi smo sad ovde gde smo, situacija ovako kakva je, ali treba da živimo i da radimo sutra, preko sutra, za 3 godine, za 5 godina, kad se promeni vlast. Ja recimo, mnogo mi je teško da zamislim trenutak kada se bude promenila vlast, kako će izgledati novinarstvo. Znači, meni je prvo taj trenutak mnogo daleko. Ja ga uopšte ne vidim da je on blizu. Znači, to mi je prvi problem. Drugi problem je, delim tvoj utisak, da uopšte ne mogu da zamislim da li mi težimo promeni sistema, odnosno da nešto postavimo na način na koji treba, ili mi težimo jednu kontinuitetu sa različitim akterima. Ili hoćemo naše ortake na ovim mestima da sve ostane. Tako je. Znači, to je problem. Ja ne bih ušla u tu zamku da su svi akteri političke scene isti, jer ja sam mislim da to nije slučaj. I tu jeste jedan deo mog prostora i uverenja i verovanja da bi ipak nekakve stvari bile bolje. Ovaj čovek je maestro. Znači, ali bez svake šale i svako koga poceni u tom smislu je stvarno jedan amater, politički životnik, kako god doćiš, tako je, tako je, tako je. Znači, pa... Mislim, on čovjek vodi Cirque du Soleil, ne vodi... Ma ček, tako je, tako je, tako je, tako je. I spektakli. Pritom, ajde, sam samo jedan kratak primjer u poslednji sveži. Šta on radi u Beogradu? Dakle, Beograd je mesto koje je od presudnog značaja da ga zadrži, gde se realno najviše ljulja. Neće Beograd, Beograd nije neki Vučićev fan. I njemu je jasno da se tu ljulja. Koga tu koči, koči ga, on je procenio Vesić. Jer ovaj Čičićić nije. I sad... Koči ga Vesić, a on ga drži. Ali ne, ali ko će ti kažem... Naravno. Ali šta on sad radi? On sad dovodi Šapića i sad će Šapić da se bori s Vesićem. Stoji sa strane. Mi nismo... Ma mi nemamo nikakve veze s tim. Biti neke borbe. Ma neće biti borbe, naravno. Nego ko će ti kažem... I sve što nije bilo dobro, ti sad imaš također njegovog čoveka koji će reći pa naravno da nije bilo dobro, pa ja tebe razumem, druže, što si ti ljud. Sve si u pravu. I sve si u pravu. I evo ja ti ka... To sad više tako neće biti. Dakle, to je jedna stvar jednog opšteg manipulisanja koje realno prolazi i koje ljudi sa manje ili više... Znaš kako, mislim da sad tu možemo da uključimo novinarstvo koje omogućuje
odlazak u apatiju, jer ta poplava informacija sa svih strana, potpuno nebitnih. Ne znam da li si primetila, Lubom, sad tamo sa Đukom, ti si pričala o tim milionima, ko je ukrao, ko nije ukrao. Mi smo posle toga imali kokezu 640 miliona, nikom ništa. Ništa. Pa tako? Pa, mi nemamo pojma šta se desilo s tom carinom. Ma kako? Tako je. To je odavno zaboravljeno. Puj piki ne važi, o tome se ne priča. Znaš, to meni je to spektakularno. Kako... Ali to je takođe mehanizam. Mehanizam je dajmo afere, dajmo, zatrpajmo, nemajmo epiloge i ajmo. Ja tebe palmom, ti mene, nebitno je čim. Pa ne, znači, palma, pa posle palma idemo na mašinu za mlevenje mesa i DNK ostatke. Tako je, ti mene Belivukom. Evo, prim su ti ja ušli u studiju, izašla je njegova izjava, imam još jednu, kako je pisalo, veoma važnu ili spektakularnu vest, ne znam da li smem da je objavim. Njegova izjava. Ko? Vučić na nekom portalu. A da nije to ko je ubio gospodina Kiću? Ja sam posle video tekst o Kiću, ali ovo, pošto mi, kako bi ti rekao, ja sam spremam za emisiju, pa pogledam šta izlazi, bum, vidimo ovo. Ja ne znam kakva je to terminologija uopšte. Šta znači kad predsjednik izlazi i govori da... Ali šta on sad tu pokušao? Šta znači, mislim, iskreno ti kažem, ta izjava njegova o sticim okolnosti, ja sam poznavao tog momka. To je ispod svakog kriterijuma, ako si predsjednik države. Ta ali terminologija, taj način, ja znam šta on zna, ali... Ne, ali hoću ti gledati, on zna da je Vulin, mi svi ostali, nije važno, i on, naravno, predmet kritike zbog toga što informacije iz istrage prvo dospeju u medije, naravno, koje oni filuju, i on zna da je predmet kritike. Šta sad on radi? On sad bira, znači, da daje izjavu. Ko zna šta se umeđu vremenu dešava? Dešava se neki taj zakon o metrou. Dešava se izraelski ambasador, pre svega. Dešava se izraelski ambasador. Za mene je to glavni fokus u ovoj nedelji. Znači, dešava se, razne stvari se dešavaju, ali sada mi sada znamo ko je ubio Kiću. A ne znamo unazad godinama od kad se ubistvo dogodilo. I sad, on hoće da se izvini porodici što to saopštava, ali nekako i da skrene naredni 3-4 dana sa svih ostalih događaja. Skandal, ostao bih samo na izvinjenju porodici i to je to. Da. Ima jedna stvar vrlo važna, spomenula si večeras u razgovoru. Mene to uvijek fascinira kod žena, pogotovo koji se bave novinarstvom, posebno na način i na nivou kako ti to radiš. Ti si i majka i supruga i pretpostavljam da kada završiš ovaj svoj krstaški pohod ovde, mora da skuvaš nešto, da opereš veš, da nuna nana, da čitaš priču. Koliko je to teško i mislim, neću te pitan da li uspevaš, jer očigledno uspevaš, ali da li je to teško uopšte, ako jeste, da nam kažeš koliko, i kako mali u kašinu, ako se ne vrame, tako? Je on svestan uopšte šta ti radiš i ne vidite još na TV-u? Pa ne, vidio mene na TV-u, ali nije. On ima 3,5 godine i prvi put kada me videla na televiziji, to je bilo sa nekim dokumentarcem na RTS-u i tad imam taj snimak, on se penje na ono ispod TV-u, nisku, kako se zove već. Konzolu. Tako je, penje se i kao mama, ljubi televizor. Toga sad naravno nema, sad mi nekad kaže... Bila si lepa ili mi kaže nisi bila lepa. Tako ima, zavisi kako je raspoložen i to je jedini komentar. Ali kaže nisam te gledao i gledao sam se. Mislim da naravno tomu ništa ne znači, nema nikakav odnos prema tome. Nije, kada kažem, teško je u meri. Ja stvarno ne znam, baš prošle nedelje sam razmišljala o tome kako je biti političarka i majka. Ja mislim da je to stepen još luđe od ovoga što ja radim, znači što mi radimo. Jer ovo je faza, ja radim 4-3, jedan nedelje 4 dana, jedan nedelje 3 dana. To znači da sam od 10 ujutru do 9 uveče na poslu. Kad dođem, ja imam sat vremena da budem sa detetom i da ga promptno spakujem da spavamo i to je to. To je vreme koje provedemo zajedno. U ova 3 dana, opet kad izađe iz vrtića i tako dalje. Lepo to funkcioniše, sve je dobro, sve u redu. Ali ko ću ti kažem, imaš ti tu određenu dozu odricanja. Naravno. I ja se stvarno divim ženama koje su uspele da imaju više dece i ozbiljne karijere. Računam da uz te ozbiljne karijere i više dece idu neke babysitterke i žene, pomoćnice, kuvarice i šta god. U mojoj situaciji u kojoj ja sve to manje više radim sama sa suprugom. Dakle, radim sve normalno kao i sve ostale žene. Čistim, kuvam, kad stignem. Ja sam siguran da i on mnogo radi, jer u suprotnom to ne bi moglo da funkcioniše, tvoj suprug. Tako je, da. Moj suprug je programer, radi... Ali on ima dobro radno vreme. Čekaj, ti si žena programera, pa ja ovo da sam znao. Pa nemoj da... Znači, je to bombona, veruj mi. Znam. Jedna drugarica koja stalno govori, ja sam žena programera, me ne boli uvo. Samo da ti kažem, da, kad ti malo pre ovo pominješ, ovo, kad sam sve vremena, ja sam žena programera. Sve u redu. Sve u redu i za sad. Šta sam...
Gde smo završili? Što smo uopšte otišli kod muža? Ne želimo uopšte da odemo kod muža. Nisam ja se spomenuo zato što ono kao... Ja sam pokrenula. Mi muškarci smo uvek tu nešto u drugom planu. Čekaj, evo ti još jedno. Kad prema kraći 10 sati dnevno, on čovjek sigurno odradi gomilu kućnog posla i podržite. I to je tačno. Tako je i vodi računa o našem sinu. I super stvar je što smo moj muž i ja školski drugovi. Drugari iz srednje škole. Eto, to je jedna simpatična priča. Drugari iz srednje škole. Ne, ne, mi smo drugovi, u braku smo znatno kraće od što se poznajemo. Znate toliko dobro, da, ali toliko se poznajemo, dugo. Da, da, poznajemo tako. Se mnogo dugo godine. Dobro. Mogu samo ti se zahvalim što si bila moj gost. Znači, iskreno ti kažem, zaista sam želeo da uradimo ovaj razgovor i ispalo je baš onako kako sam i mislio da će. Sva? Da. Mislim da si divna osoba, mislim da bi bilo jako dobro da u javnom životu ima više takvih ljudi. Drago mi je da ti je profesija kao takva, iznad ličnog nekog interesa i toga da budeš poznata i u novinama i ne znam ono, ne znam ono. Ukoliko želiš da više vremena provodiš sa svojom porodicom i zaradiš više novca, zabavni program, draga moja. Javi se kod mene na kurs. Zabavni program, draga moja. Vrata su ti otvorena, možda se oprobaš kao scenarista i onako planiram da dam jedno 5-6 otkaza. Šalim se. Beš, ali velika mi je čast bila da smo delili kadar. Čestitam ti na svemu što si postigla do sada i radujem se svemu što ćeš postići, a toga će biti ihahaj i kada jednog dana budeš direktorka negde, eto, ako bude trebao vozač, ja sam visoko obučen. To znam, sećam se te faze, ne brini. Mnogo ti hvala, želim ti se najbolje i tebi i tvoje porodice. Hvala tebi takođe. Ostanite sa nama, dolaze nam komičari da pokvare ovaj genijalni utisak. Čuveni stari džingl za koje je pronađena inspiracija u mešavini UGZ-a i Pornhuba. Sjetimo se starih dobrih vremena, znaš. Decit. Gospod, dobroveče, dobrodošli. Pre nego što krenemo na vaše nesuvisle šale, predlažem da vidimo rubriku Šta smo to naučili prethodne nedelje. Da se dobija po 1500 dinara po dozi vakcine, osim ako moraš da primiš i treću, onda je 1000 dinara po dozi. Da je Karleuša nekada iza sebe uglavnom imala zgodne plesačice, a sad ima Gorana Vesića. Da je sviran penal za Vučića iako nije oboren, a izgleda da neće ni biti. Da se razvodi Bill Gates jer, što bi rekao Dino Merlin, nije sreća para puna vreća, to znaju oni što imaju. Da Šapić ne zna ko je Jago, ali sigurno ne zna ni Jeremić šta je šrauba. S tim što ja mislim da Jeremić ipak zna šta je šrauba. Da. I Šapić zna šta je Jaga. Da. Ne, znaš kao... Ali sigurno ne zna da je Otelo afroamerikanac. Šala, okej. Gospodo, predlažem da počnemo sa rečenicama. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane, unosi mikrofon! Pre nego što krenemo na prvu igru, inspiraciju za ovu igru našli smo u jednoj izjavi našeg predsednika, pa predlažem da čujemo njegovu izjavu. 6.000 dinara, pa još 6.000 dinara, pa još neku stvar učinite, još neku stvar učinite. Dakle, gospodo, u ovim rečenicama igraćemo koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine. Dakle, koja je to još neka stvar koju bi vlast mogla da učini za nas? Da dođe Šapić i prepriča detetu lektiru. Idemo, koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Da dođe Vesić i donese ti vrtnog patuljku u dvorište, rad ruskog valjara, cena se ne zna. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Da ako si pijan ko svinja, dođe Vesić da objasni supruzi da je to jednostavno tako. 6.000 dinara plus Zoran Babić te dovozi i odvozi iz posla mesec dana. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Plus ukidamo reklame na YouTube-u. Tubu? Tubu? Na tubu? Koja je to još neka... Godinu dana Telekom kablovske za samo jedan dinar. To su već učinili. To Đole već ima. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Časovi kineskog kod Luke Kebare u pola cene.
Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? I to nije sve. Ako se prijavite odmah, dobijate i autokartu Srbije za samo 99,99. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Bunga bunga za svakoga. Još neka, koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Da svaka kuća dobije jedan poligraf. Pa da vidimo gde si bila i sa kojom drugaricom. Još neka stvar koju bi mogli da učinimo, gospodo. I da vrate porniće na TV-u posle ponoći. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Jer to je jednostavno tako. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Idemo. Da učine pravu stvar. Puste neku staru stvar. Jesus. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Da svakom vakcinisanom omoguće seks sa svastikom. Koja je to još neka stvar koju bi mogli da učine? Izvini, ovo bilo za, ovaj, da, za predstav. Za mene je treća doza Sinopharma ili Pfizer, pa još jedan krug. Dođe Orlić i prekida tvoju ženu dok ti zvoca. Još neka stvar koju bi mogli da učine za nas? Da uz vitamine pošalju i bensedin. Nemoj ovo da kvarimo, e. Nemoj ovo da kvarimo, možda nas i poslušaju. Ja predlažem da ovim zaključimo ovo je idealan. Idealno si to smislio, dragi prijatelj. Drago mi je posebno da si rekao bensedina, ne bromazepam, jer neke budale misle da je to bolji lek. To su dve škole mišljenja. Da, dobro, ne, da ne ulazimo u to, svi znaju da bensedin bolji. Dakle, idemo dalje. Sljedeća igra je da objasnim ovu fotografiju. Molim režiju da puste fotografiju. Dakle, šta se dešava na ovoj fotografiji? Izvolite, gospodo. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Srđan Dinčić ispod krave kod babe na selu. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Srđan Dinčić ispod babe kod krave na selu. Srđan Dinčić ispod krave kod kuće. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Tiče u gnezdu kad vidi da mama donosi glistu. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Digo ruke od svega, nema kartu ni do Prištine. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Predstava. Lion King, konačno u Sremskoj Mitrovici. Sve originalno, samo nema lajena. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ej, otkad sam se rodio! Šta se dešava na ovoj fotografiji? Još jedan sjajan rad ruskog vajara. Uskoro na trgu u Mitrovici. Pusti, dete, ja ga čekam. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Nećete verovati kako danas izgleda doktor Sića iz Bebe Šova. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Film King Kong, konačno u Sremskoj Mitrovici, sve originalno, samo nema plavuša. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Điđe duva nevidljivu malo pišu sa ogromnim jajima. Bijani plebejac tokom bahanalije u sirmijumu kolorizovano. Doviđenja. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Silić ima sat na ruci kojim krišom češe testise. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Nije krišom. Krišom pišu. Điđa demonstrira kako bi izgledao da je Jovanjica njegova. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Prvenstvo Evrope u gimnastici u Sremskoj Mitrovici. Sve originalno, samo fale karike. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Điđa hvata Biedermajer. Znaš kao zgiju. Superman pokušava da poleti posle slave kod kumak. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Pijani teče na svabi kad krene. Vozi me na pale. Dobro, ja mislim da je to to. Je li ima neko još nešto? Možda, Điđo, ti možeš da kažeš šta se stvarno dešava na ovoj fotografiji. Da nam razjasniš. Ne, nema. Za ovo nema. Da bi igra bila... Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Kako on to cool radi? Neverovatno. Ja ne bi navešao ovo nikad u životu. Kje mi rođene?
On ima neki ulaz kauboja na ovu muziku koja je ludilo potpuno heavy metal neki, razumeš? Kauboj je moj spektakl, majke mile. Kao ona reklama za Lević što nekad bilo ono. Si se ovo za Young Boy. Samo za Novi Pazar više. Lovis. Ja znaš, Lovis. Ennis jeans. Gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Dobro. Inspiraciju smo pronašli u alkoholu. Mesto broj 4. Ja kad sam cirke, prvo sebi kažem, vadi ruki iz džepa. Mesto broj 3. Inspiraciju smo pronašli, alkohol. Kaj znači da je ovo domaći video? Kraljevo neki. Joj. Odraz. To je tako delovalo, znaš, ono. Da, lako. Mesto broj 2. Ovo je mnogo jako. Ali vidi samo... Ne znam, reši, da li imamo tehničke mogućnosti možda da ponovimo ovo? Gle, molim. Op, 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 tok! Ovo je to sveće. I mjesto broj jedan. Perišan ekskurziju sa osnovne. Ovo su one svesti. Da ne pa... Ali ovo traja. Pobednički video poslala je Jovana Dojčinić iz Beograda i ona je dobila Ice Watch sat, moja sestra od teke. Ukoliko želite, budite deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Još jedne reklame, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, peva Ana Štajdohar. Davno pošta. Davno pošta. Da. Ne, budilo. Pošta je pošijara. I'm already told. Hey lion, you keep your gifts. Got many out and man, I'm already full. Hey lion, please save your breath. You're already spoken and I've heard it before. Hey lion, here comes your death. It's time to silence your sermon and to go back to war. Go back to war.
Hvala svima što ste bili uz nas još jednom. Pred vama je vikend. Radujte mu se, provedite vreme sa onima koje volite, radujte se životu i verujte svakoga dana da će sledeći biti bolji. U ponedeljak se vidimo na televiziji Nova S u 22, 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, prijatno.